svu svoju snagu pokušavam da se sredim na organizaciji poljoprivrednih proizvođača, znači pre svega stočara, da napravimo jednu mlekaru koja bi bila u njihovom vlasništvu. Opština, znači nikakva sredstva ne bi morala da izdaje dodatna, jedino je potrebna pomoć u traženju lokacije i potrebnih dozvola, jer stočari nemaju vremena da se time bavi. Mislim da je to i njihova budućnost i budućnost možda i u celoj Srbiji, znači da oni budu gazde svojih mlekara i da odlučuju o tome, znači da mleko predaju svojim mlekarama, da ih ne kradu na masnim jedinicama, da im ne kradnu u isplati, u količini mleka. I mogu da kažem da su stočari jako zainteresovani, to nije reč o velikim parama, i jako su radi da učestvuju u tome. Znači, to je samo dobitak za njih, oni bi bili akcionari u tim mlekarama i dobijali bi dobit dividendu, bi imali na kraju godine. Ne treba daleko da idemo da vidimo da mlekarstvo i mlekare dobro zarađuju, znači njihov finansijski status se jasno vidi, njihov napredak se jasno vidi, a što se tiče napredka seljaka, to baš i nije tako. Znači, mnogi i klanice, možda ne toliko koliko mlekare, žive na račun stočara. Mislim da je vreme da se stane tome na puti, da sami seljaci ubiru kajmak koji proizvode. Da li bi to značilo da oni mogu zajednički da dođu do jedinstvene cene mleka, otkupne cene mleka koja bi odgovarala svima? Svakako, trenutno seljaku šta god da proizvodi, šta god da kupuje, drugi određuju cenu, i cenu mleka mu drugi određuju, cenu đubriva, cenu dizela, znači seljaku sve drugi određuju cenu, on ama baš u ničemu ne može da odredi svoju cenu, da izračuna, znači mene mleko košta u proizvodnji 50 dinara, ja ću da se ugradim sa 20%, prodavat ću ga za 60 dinara. To nije trenutno stanje. Do skora cena mleka je bila i do 30-40 dinara. To je cena koja donosi gubitke, tu nema zarade. Tržište je jako takođe bitno, ali seljaku bi mnogo bi lakše bio i mnogo može lakše da podnese konkurenciju ako sam proizvodi mleko i sam gazduje s njim. Da li na osnovu svega što smo sada rekli, na osnovu stanja na terenu koje imate prosto pred sobom stalno, ima perspektive u mlekarstvu? I uopšte u kom smislu? Znači, svakako da u mlekarstvu ima perspektive, jer je mleko nezaobilazni proizvod koji se upotrebljava svakodnevno. Znamo koliko je mleko i koliko su mlečni proizvodi zdravi, bez obzira što u zadnje vreme se priča o štetnom uticaju mlečne masti na zdravlje. Naši preci su živjeli mnogo duže. Na Kavkazu ljudi žive po 120 godina, a hrane se isključivo mlekom i mlečnim proizvodima. Tako da mlekarstvo ima perspektivu. Mi imamo sreću i zbog toga što je Bugarska relativno blizu ovde do nas i da svesni smo svi da subotom dolaze turisti iz Bugarske koji kupuju naše mlečne proizvode. Znači, subotom svi mlečni proizvodi na pijaci se prodaju bez problema.